preko jedne prestane. Čekaj, kamo mi idemo? Opet tamo? Da. Ne, idemo vamo ovaj put. Ajde. Ovaj put idemo vamo. Ja ne znam što njima toliko. Ajde ovdje. A što ne bi tamo? Evo ga, vidi ga, Miki, moj prijatelj. On je trenirao bejsbol u Kaliforniji. I Đedović ti je. Miki ti je trenirao bejsbol u Kaliforniji, a Đedović ti je dekan na Oxfordu. Evo ove. Od ovog da crkla ove noći. Što da crkne, šta sam ti ja uradila? Ja ti prijatelj jebo. Što ćeš pit, daj sutra radio, pitanje gledalca. Što? Daj mi cigare. Ja i ti se moramo ispričati. Nemo, molim. Ajde, neki idući put, pričamo mi večeras nešto. Nemo, molim te ti da pričaš sa mnom o pričama svojima, za svoju prijateljicu. Ja mislim da pričam o nekim, on moju prijateljicu, ja ne pričam sa ženom. Pa bi preko mene da pričaš s njom. Ja ne. Ne. Kako ja to mogu preko tebe da pričam s njom? Objasni. Pa tebe svakako ona ne interesuje. Kako možeš pričat? Idem se tuširat pa ćemo nastaviti. O, konverzacija! Znaš šta ja mogu, Irma? Šta? Jebi ga. I sve tebi priča preko mene. A šta je sa ljudima? Jebi ga. Ajde zamijenimo mjesto, molim te. Ne mogu, ja moram biti do kuta, do zida. I kad spavam i kad sidim. Ja isto kad spavam baš volim da budem do zida. Nema, ja moram biti. Ja i kad sidim ovako, negdje moj, ja moram biti do kuta. Što da ti kažem? Šta sa ljudima jebate? Tarko, ajde odmah prestani, odmah prestani, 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 prestani. Ne, tako ti je to. Dobro, čekaj, stigli smo do toga, ali stvarno misliš sve što pričaš sada? Šta? Šta, tačno znaš šta? Što se tiče mene da kao nešto namjerno radim. Ali najiskreniji, ajde. Pa ne znam. Milice! Marijana, jel se neko tuširao unutra? Vi niste istušao? Tara, šta je tebi? Zastani sekundu. Odi malo vamo, šta je tebi? Smrzavam se nešto sam s glavom. Nisi bila na žurci uopće. Ma, zglavim. Ja mogu ja da se vežem s tvojom prijateljicom? Sad se naljutila na mene. Pa, meni se to lično ne sviđa. Zašto? Pa, zato što si tek izašao iz veze i zato što se... Pa, jel sam ja rekao nešto da ću ući s nekim u vezu s njom ili s bilo kim? Ne, ali opet mi se ne sviđa. Rekao se da stupim u brak. Kako? Da stupim u brak. Čekaj, čekaj, Tara! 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 E, dobro, dve godine kad me zoveš ja dolazim. A sad jednom kad te zovem ti ne dolaziš. Znači, ko ti se sviđa po Tari? Sad ću ja Taru kad budu nazvan išli. Di ćeš ti, molim te, u tom ruzmarino dijelu? Di ćeš ti, ružo moja procvala? Lastavice, ode da se stuširam. Pa će doći da pričam. Čekamo, ajde. Ako sam već ptica, lastavica nisam. A dobro, ti si galeb. Galeb, da. Vidiš kako znaš. He, a ja sve znam i galeb, znam i šta znači ja. Galeb mi je i čača bija, pa sam galeb i ja. Jes, jes. E, pa to da. Ja ne znam šta ime. Vidi ovako, skinćemo tebe sad na kraju. Matea Mensur. Marijana, ozbiljno, ej. Marijana, nisam se šalio. Stani sekundu, Marijana. Mislio sam da ste u bademantilu izašli. Moram se ići tuširati, jel ima ko unutra? Nema. Znači, Mateja ništa, a?
Mateo, ušli ste, jedan dan ste bili u vezi. Koje veze? Poljubili se dva puta. Mensur, mubate se, pričate nešto. Tu si ti meni malo djelovala, pratio sam na tebe, hladno, nezainteresirano, ne znam zašto. Mensur je dobar momak. Nema veze, ja sam se svađao s njim pa sam se svađao. Mi smo malo drugačiji, ja i on. Ja sam se svađao s njim pa sam se svađao. Ali ovaj, nije loš momak, lipo izgleda, lip. A što ti meni trajiš dečka, ili? Ispravan. Jel ti meni trajiš dečka, ili? Pa ne nego, što je problem? Irma, nisi potušen, Irma. Zaboravila, da Bog, da mozak. Ja bih ga sazvao najrađe da ga pita. Što? A što da ga pitaš? Kakav momak, bre, ti samo sprdaš. Ali pazi, Bidi, znaš šta će ti uvijek pamtiti? Znaš šta će ti uvijek gledati što si mi odbio za prosjedbu? Ma dobro, to lako. Šta lako, to ću ti uvijek pamtiti, uvijek, to uvijek. To je... Uvijek. Nego da ja vas provjerim. Evo ti. Nego da ja vas provjerim. Irma, možeš zastat, sad te prvi put za 4 mjeseca te treba. Treba se prvi put za 4 mjeseca. Šta ti misliš na kraju, ko se malo i sviđa? Bila je sa Matejom, se ljubila, jedan dan raskinula je, muvala se sa Mensurom i to sve i ovaj je ohladio svoj odnos na drugoj strani. Ti, znaš, ti, moj, držiš se svojim izjebavanjem. Ti se njoj sviđaš kao priča. Što je tebi sad bogati? Nevena! Nemoj pričati takve stvari. Kakve stvari, ženo Božja? Odi vamo. Odi vamo, ženo. Što je tebi, uvijek si se nasmijala. Ženo, što je tebi, ej? Ja, da smo vani, mi bi bili u... Tara! Ej, alo! Tara, to kurčenje, vidi. Da ti odmah kaže. Ej, alo, odi vamo. Aj to kurčenje negdje drugdje. Ti mene kad trebaš, ja sam došao 2 godine za redom kad god si me trebala. Ja tebe sad jednom trebam i ti sad, ej, alo, vamo, ne okrećeš se, ideš. Nemam bubicu. Koju bubicu? Hoćeš moju bubicu? Hoćeš moju bubicu? Da ti dan, šta hoćeš da ti dan? Bubicu? Ne, reci. Čuje se dobro, vjeruj mi. Slušam, ajde. Ti znaš da sam... Vidi njega sad. Ajde, idemo unutra. Čekaj, Tara. Stoni sekundu. Što glumiš ti? Odi vamo. Odi vamo sekundu. Što glumiš ti? Daj mi objasni. Hladno mi je. Šta glumiš? Prvo izbjegavaš mene da pričaš sa mnom. Prvo to. Grepe. Prvo izbjegla si me tu na vratima, drugo izbjegla si me tu. Malo si rekla, čuo sam točno, ne sviđa mi se uopće to što radiš, ono tvoje. Pa zato što se sviđa neko drugi, tera inat. I dobro, i koji pa ispod od luda, ispod od kurva, ispod ovako onako. A koji se sviđa? Filipe, daj mi paljač. Ja to ne znam, jel ti ja nisam rekao da ti se sviđa? Da, daj mi paljač. Jel ja nisam rekao? A koji ono problem ima ako se sviđa mensu? Meni se ovo ne sviđa. Jel Mensur ohladio odnos to? Jel ja imam nešto? Pa dobro, to znači da treba se vanje 24 sata da sedi da se uvoj s nekim drugim. Ej, dobro. Brate, budim se, slušam u 20 ljudi, ne znam da je kurva. Neću slušati sada svoju drugaricu. Ko je rekao da je kurva? Sad ću im, znači ući u sobu i pobacat ću ih, vidi ko džakove krompira. Ko je rekao? Ko je to rekao? Jedna osoba nek je rekla. Ne zbog tebe, nego evo reci mi jednu osobu koja je rekla da je kurva. Ja ću ući sad u sobu, pobacat ću ih. Kao... A zašto? Šta je tebi, Ana, da ti ideš da bacaš? Kao limenke ove ću povraći. Šta je tebi, Ana, da ti ideš da bacaš ljude? Ništa, nego... Pa šta onda? Mogu je nazvat radi mene, zašto? Ne, nego zašto je kao si treći za 7 dana. Čekaj, ali ja sam problem. Ja sam ovdje mjesec dana. Okej. I za mjesec dana sam se poljubila s jednim, uvala s drugim 2 nedelje i sad sam uvaš treći. Koje 2 nedelje? Prva stvar. Aj pršim, Matija. Prva stvar ovako. Poljub nema samo muvanja, meni je, stani, stani sekundu, mene nemoj, ja ako te jednom trebam za 2 godine, šta ti treba? Onda ćeš stajati ovdje, pa makar se smrzla, vidi ti mene da si trebala i kad god si trebala ja sam bio tu i napolju da si me trebala ja sam bio tu, razumiješ? Ajde, slušam. Vidi,
pored mene neko da će ju nazvat kurvom. A nije zbog tebe, nego što treći što si za mjesec dana. Za treći za mjesec znaš, dana. Znaš, može ju nazvat možda kurvom pored njih. Pored mene ju ne može. Treći za... Ne mogu, mogu ja da ju nazove, ne može ju niko, Bog ju ne može nazvat. Dobro, Filipe, hladno mi je, moram čorbi da nesem jastučnicu. Čorbi da nesem jastučnicu, jebem li ti sve! Čorbi pored Mateje, pored Ča, pored Kurte, Murte, ti čorbi nosiš jastručnicu. Na meni pališ grijanje tamo da bi sušila čorbine čarape, jel? U ovome, da bi ja se ujutro digao sav otečen u 3 kvadrata, ona da bi ti čorbi jastručnice. Da, u izolaciji baš dobro. Tako. Mogu još raz vam u izolaciji? Čekaj. Jel mogu? Boga ti jesi... Pitam te, jel vidi, mogu? Vidi, na šta je? Ti znaš da sam ja, kakav sam ja i sve. Mislim sam ja. Ja, mala je luda. Nemate moje blagoslov. Vanserijska i sve i super sve i hoću da se družim s njom, da pričam, jel vidim. Meni mene se razliđa. Na šta sam rekao Maji kad mi je rekao meni za nju. Tara, hoće da ti kažem, evo sad ćeš da ga zavoliš. Zaprosila sam ga i odbio me je. Htjela sam svadbu sa njim. Ona se sprda, ona se sprda. Ne ja sprdam, šta se sprdam? Sprdala se s menicom pa misli da će se sprdat sa mnom. Sa mnom se ne može sprdat, ja sa mnom se može... Ja sam se sprdala, sa mnom se možeš družiti. Ja sa mnom se možeš da se družiš. Ja sam se sprdala, ja sam se sprdala. Dva piva. Ja sam se sprdala. Lažeš. Ne lažem, ja sam se sprdala. Pa na otku znam, ja smatram da da. Lažeš, pila si viski, lažeš. Kakav viski? Ja sam videla viski uopšte. Nije ni bio viski. Nije bilo viskija. A čekaj, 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 samo sekundu, stani samo sekundu. Da, da. Stojim na ovoj hladnoći da bi ja slušala menzu i čorbi i tebi i šta. Kako menzu, bre? To sam ja ti joj reći. Ljubila se s Matejom, napravila toga sprnju, muvala se sa mensorom, ovo ono, tu i meni isto činila se. E, čuj me sad, neću se pomeriti sad od tebe. Evo sad te pratim u svaku stopu. Večeras s vama u izolaciji, izvini, Tara, ona sam pored tebe. Nije to. I sad se druži sa mnom. Ajde, Tara, vidi. Sad se analiziraj neću, unutra, sad ko će reći nešto loše za nju. Duži. Sad se neću pomeriti od tebe. Sad se neću pomeriti od tebe. Evo sad me gledaj. Zato što si ti bezobrazan. Ja sam bezobrazan. Dobro, sad se neću pomeriti. Dobro, neću pomeriti tebe. Neću se pomeriti. Neću se pomeriti. A što, kako to misliš? Tako što su svi ovdje nešto tvrde, sad ću ja da im pokušam drugačije. Neću se pomeriti od tebe. Kako tvrde? Pa, čuješ li dobro što je tvrde? Neću se pomeriti. Dobro, ali tvrde da... Neću se pomeriti, neću se pomeriti od tebe. Neću se pomeriti, neću. A zašto bi mu terala inat? A zašto bi mu terala inat? Nemaš zašto da mu teraš inat. Tako je. I neću se pomeriti. Neću. I ti smije to ti nešto? Što se neću pomeriti? Pa reci mi. Evo, popušimo ovo i dolazimo kod tebe. Ne dolazimo. Jel ti smeta? Nećemo sjediti kod Mića. Jel ti smeta? Čak i prvo mi to odgovori pa će tebi, jel ti smeta? A što ti misliš da meni smeta? Pa, Boga pa ne pitam te, jel ti smeta a da znam? A meni da ne prija tvoje društvo, jer misliš da bi ja bio sa tobom. Jel ti ne smeta? Tu. Misliš da bi, pa, sam mi da bi sidio tamo s tobom, da bi se družio s tobom? Pa ne znam, odgovorim, jel ti smeta? Dobro. Ali sa mnom se družiš, vidi ovako da ti nešto... Ja objasnim. Ja i ti ne možemo ozbiljno da pričamo o nekim ozbiljnim stvarima. Ja sam ja iz ozbiljnih stvari izašao. Čekaj, pušit ćeš ovo. Nećeš pušiti tu drugu cigaru, ali idemo unutra. Daj mi paljač. Hoću popušem cigaru, jebote, ajde šta. Joj. Sa mnom ne možeš, ja ću ti zapaliti. Sa mnom ne možeš da pričaš o ozbiljnim stvarima, možemo se družiti, ne znam ti ja šta. Pa ti ja ali, se družimo sad. Ali sa mnom ti druženje vidi, pa vidi malo drugačije nego kako ti misliš. Pa evo vidim sad. Vidiš da ti druženje sa mnom može donesti samo probleme. S tvojim prijateljima, sa ljudima sa strane i tako. Razumiješ? Pa da.